I u Bosnian Games Pro ljudi, danas ćemo da igramo Minecraft. Nadam da nastavljam sa ovim preživljavanjem ljudi. Kad mi je mobitel, znači, nema da kažem šta. Znači, jebi ga. Obišem svijet, nakon, ne. Jebi ga. Znači, ali sad obećam, znači, evo vidite, teksturu sam neku ubacio bezi. Sam da ima... Ne bude uvijek ono jebać. Nema. Tu dok je. Znači, sad zasigurno Minecraft preživljavanje, znači, zapratite mog brata Android Gamer HD, znači, odličan momak, ima odlične klipove. Zapratite ga, znači, ljudi. Pretplatite se na njegov kanal, dajte mu podršku, lajkujte mu videe, znači, eto. Nemojte. Evo ljudi, tek sam se vratio u škole, znači odmah sam uzeo da snimam, znači nisam snimam koliko. Ajde, rekao da nešto snimim, nisam odugo. A gledajte ljudi, ovaca, znači ima ovaca. Ovaca ima, ne znam, moram neđe naći dobro mjesto da se odmah okopamo i da možemo preživimo prvu noć. Vas ne pregonjam, oni glupani. Kako? A dobro, znači igram na Peaceful. Poslije kad napravim kuću i kad se uselim u nju, kako kažem, uselim, preselim, znači onako, onda ću vratiti na ne znam, troši milioni. Aj nebitno, na Peaceful igram i eto, prebavit ću poslije na dok se ustabilizujem. Ne moram sad dok ovo igram, znači da moram paziti na ono, ovako, onako, ovo, ono, znate. To je malo glupo, eto. Da. Bum. Znači, ja... Crafting. Volim da nam... Ne, krampi, sin. Da nam krampi, sin, besog nama. Znači, baš sviđam se ova tekstura. Možda ću ubaciti shaderse. Znači, još. Odmah ugar, pa jesmo, ne ljudi, to je Bosnjan igra, znači mora biti sve po... Šta ja sam reći? Jabde ljudi, mislim, snimimo ima god. Jabde ljudi, pišite nam komentare ili na stranicu Bosnian Games Pro, pišite nam koje challenge da radimo, znači koji ćemo challenge sad raditi. Znači, eto, od sad sam sam na kanalu ljudi, nema više Ismeta. Eto. To da vam kažem, znači sam sad snimam. Tako će to sigurno ovdje. Da sam stisam neki baba. Baba. Hoće da jede govna. Joj ljudi, pa gdje ste ljudi, pa nismo snimali ma... Ja sam smorio s ovim što nismo snimali. Jeb ga ljudi, nema šta pričat. Osim ja kopam zemlji, dobivam ove... Dobijam ove... Kako im ime?
Naravno, sve se zaboravio, zato što sam pangu. Evo no, ti bolt. Uzmi to, koka. Jebga koke skoke. Vidite sad kreveta kako ti bože. Izvinite zbog one porke, jebiga. Tašu. Ako to. Jebik! Ne budete pečojz. Viš, ja sam ti baksu sine, tam drva, znači nemam za vrata. A to Ahmede, ajmo, hija. Znači, bože. Znači, hvala vam ljudi na 32 subscribera. Ne znam, možda ćemo, nešto ćemo uraditi za 30 subscribera, znači, eto, vidit ćemo šta će. Znači, bit će gost, moj brat Android Gamer, znači, ko što je već i bio, opet će biti, znači, jedan, bože, eto. Čekaj, ja znači ovo se raspričam, ne znam onda šta trebam da radim. Gdje su vrata? Vrata. A evo. Gdje su vrata? Koji sam ja, pang? Light Royale. Jebem ti, o mama Minecraft. Ti neš treba, ti ćeš neš trebat. Ostaje ovako, znači malo batlje, znači bako ovako malo posadi malo ovdje jedno napolje, gori, idemo neđe u kamen, po kamen. Jebi ga ljudi, jebi ga, tako ti je to. Ti pište šta, jel cobblestone, jes. Sljedeća epizoda će biti, neću vam govoriti šta će biti, eto. Nisam ništa govorio. Znači sad će u klipoma biti pozdrav za neke osobe, znači eto, znači ljudi, ko želi da ga pozdravim, klip nek mi piše, ovako sam neka pozdraviti nekog od svojih dražih ljudi, znači pozdravio sam na početku odmah svog brata Android Gamer HD, a možda ću na kraju još nekog pozdraviti, nekog od najdražih, nekog, ne znam koliko ćemo. Ima tu i curica, znate ljudi. Jebik! Taš? Zaljubilo se dijete. Nemojte sad pisat tam, evo vas. Čojz. A neću otkrivat ko je. Ti ne. Dosta je od cobblestona. A inside. To sam ti, koji ješ ti ovdje u pičku majka. To sam ti ovdje. Šta je ovo? Oh my gravity, nešto tako. Diorite. Ma boga ladno. Gdje je samo sukup? Ovdje samo postoji čuvar. Pišite komentare, posljedno postoji čuvar. Noći je tam ljudi novi kanal. Ali neću još da otkrivam kako se zove. Kad snimim klip tam na tom novom profilu. What the fuck? Na kanalu, znači onda vam javljam kako se zove da možete malo pregledat, znate. Kako to već ide, znate. Taj će nam furnace, njega ćemo staviti ovdje.
da ima. Šika, šika, šu, a šu, a šu, a šu. Eto ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Evo, tamo se smračiva. Znači ljudi, tamo sam vam htjeo reći. Znači sad ćemo prespavati pa ćemo onda odjaviti klip. Idemo mi zaspat. Osvanuo novi dan. Čekaj samo. Vidite skina, jebatki skin, taš. Eto ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu, znači ja mislim da ćete uživat, znači eto, ubrzo ide i druga epizoda, u drugoj ćemo smisliti šta ćemo raditi, pripremit ću ja resurse i to, a možda i neću, treba će nam puno resursa, eto, ako šta budem pravio, treba će nam puno resursa, znači to ću dok saznat da im šta ću radit, znači ne znam sad šta ću radit u drugoj epizodi, znači kad budem imao šta radit, onda snimit ću klip, sad ću u epizodu, znači eto, bit će Hunger Games i sve to, znači bit će Sky Wars, znači eto, sva će kako će bit, znači pišite mi u komentare ili na stranicu koje da radim challenge, a za 30 subscribera to već znam šta ćemo raditi, ali neću vam govoriti. Eto ljudi, znači neću vam govoriti šta ću raditi. I eto, to bi bilo to za ovu epizodu i do sljedeće, vidimo se.